ništa nije večno. I bogovi su umirali jedan po jedan. Umiralo je vreme. Umirala su sećanja o nekim drugim danima. Svemu se već smeju prohojale godine. Samo ja još uvijek zbog tebe plačem u pesmama. Često podsjete me jutra na nebo u tvojim očima, divlji veter ispod tvojih trepavica. Podsjete me na pesmu zapisanu u mojoj duši, na julske kiše i mokre pločnike. Tamo gdje sam ti tražila stopala, a pronalazila samo tragove vremena koje briše sve osim boli. Ulice, automobili, nepoznati ljudi, scena filma, stranica knjige, reči jutarnje pesme s radija i tvoje oči s nebom iznad suncokreta. Sačuvano ovo malo sreće dok mislim na tebe i ovo nešto u meni što prkosi svim smrtima. Zalutali poljupci koji nikada neće stići do tvojih usana i moja zapaljena svest požudom u već umornom telu. Ni sama više ništa ne razumem dok razmišljam o sudbini zapisanoj u zvezdama, dok stojim na mostu reke koja odavno ne teče tvojim sećanjima. Skočila bih, udavila se u okeanu u tvojim grudima, tamo gde govore tišine, tamo gde je zakopana istina. I opet razmišljam o nespojenim prstima, sačuvanom za tebe sve ono što odavno nije moje, nemoćna da ubijem ovu bol, niti tišinom, niti rečima, dok lažno se smejem drugima, zbog tebe samo plačem u pesmama.